Poštovani gledalci, dobrodošli u emisiju Politikon televizije Palma Plus. Političke kampanje znaju da budu prljave u celom svetu, ali jedna u Srbiji poslednjih dana je bez sumnje najprljavija ikada viđena bilo gde u svetu. Vrh stranke Dragana Đilasa danima mučki laže na račun predsjednika Jedinstvene Srbije Dragana Markovića Palme, a ovaj termin laže sam upotrebio iz prostog razloga što je tačan. Imajući u vidu da su svi navodi Đilasovih stranačkih funkcionera demantovani od strane institucija, tužilaštva i policije i svih lica koja su oni pomenuli. Predsjednik Jedinstvene Srbije Dragan Marković Palma izjavio je da su, kako je rekao, siledžija Dragan Đilas i njegova radnica Marinika Tepić odbili poziv na TV duel. Mene su zvali iz televizije N1 i ja sam prihvatio, a oni su odbili čak i N1. A odbili su zato što znaju da lažu, a za laž se ide u zatvor. Rekao je Marković, istakao da je za njega važan sud javnosti, sud Srbije, jer, kako kaže, ja sam iz Končareva, a ne iz SSP. Dragan Marković Palma. Odbili su moj poziv na TV duel siledžija Dragan Đilas i njegova radnica Marinika Tepić zato što znaju da lažu, a za laž se ide u zatvor. Odbili su čak i poziv televizije N1. Nisu oni podneli prijavu protiv mene, nego ja protiv njih. Ja hoću da se proces vodi u institucijama, ali mi je važan i sud javnosti, sud Srbije. Ja sam iz Končareva, a ne iz SSP. Ponovo ih pozivam, izađite pred kamere, izađite pred javnost, na bilo kojoj televiziji, bilo gde i bilo kada, i da vidimo sa čim vi raspolažete, a sa čim ja. Radnica siledžije Dragana Đilasa, Marinika Tepić, na svom Twitter nalogu odbila moj poziv na TV duel koji sam putem sredstava informisanja uputio njoj i njenom šefu siledžiji Draganu Đilasu. I pozvao sam ih na TV duel na bilo kojoj televiziji, bilo kada i bilo gde. A to uključuje i njihove medije, i bilo koje medije, može i na televiziji Mauricius, može i u Strasburu i u Briselu, gde god hoće. Mene su pozvali iz televizije N1 i ja sam prihvatio, a oni su odbili, čak i N1. Izađite pred kamere, izađite pred sud javnosti, ali ne na montiranim konferencijama za novinare, gde non stop lažete, a kao glavni argument vam je opet laž vašeg stranačkog funkcionera, inače kriminalca, lopova, kradljivca automobila. Već izađete pred kamere zajedno sa mnom, i ti Đilase i ti Tepić. Ali nećete, zato što znate da ste sve slagali i zato što znate da tu neće biti vaše kriminalca da lažno svedoči. Već ću tu biti ja, koji sam do sada sve vaše laži pismeno i argumentovano demantovao. I ja, i tužilaštvo, i policija, i svi ljudi koje ste pominjali. Ja hoću da se proces vodi u institucijama, ali mi je važan i sud javnosti, sud Srbije, jer ja sam iz Končareva, a ne iz SSP. Pred kamerama u direktnom TV duelu ne možete da sklembulujete, ne možete da skrivate likove, vi i ja, oči u oči, izjavio je danas predsjednik Jedinstvene Srbije Dragan Marković Palma. A radnica siledžije Dragana Đilasa, Marinika Tepić, odbijajući TV duel, kaže da ja treba da odgovaram pred sudom, a ne njoj. Ali Đilasa i Tepić, niste vi podneli krivičnu prijavu protiv mene, zato što znate da sve što ste do sada izgovorili je teška laž, a za takve laže se ide u zatvor. Podneo sam ja krivičnu prijavu protiv Marinike Tepić, protiv vašeg lažnog svedoka kriminalca, protiv Sande Rašković Ivić. Protiv Marinike Tepić su podnele krivičnu prijavu 393 žene iz Jagodine, kao i javno preduzeće Standard iz Jagodine. Tebi je Marinika Tepić mesto u zatvoru zbog laži, zbog uznemiravanja, zbog širenja panike u Srbiji, kaže Marković. Prijave nema protiv mene, ali ima protiv Dragana Đilasa zbog nasilja u sopstvenoj porodici. Njega je prijavila tadašnja supruga Iva Đilas da je tukao i nju i njenog oca, i to pred njihovom decom, i da je njoj tada rekao odrubit ću ti glavu. Dakle, u slučaju siledžije Dragana Đilasa postoji prijava policiji i neposredni svedok i žrtve i izveštaj iz urgentnog centra o povredama i pretnja smrću svojoj supruzi. I takva prijava je bila u nečijoj fioci od 2014. do 2019. godine. I nakon 5 godina Dragan Đilas to demantuje. Ne možeš to da demantuješ. Možeš da se nagodiš sa svojom bivšom ženom i ja nju u toj situaciji razumem zbog dece. Ali ti si dokazani siledžija i taj slučaj je neko morao da procesuira i to ne zastareva. Tukao si ženu i tasta pred svojom decom i pretio smrću svojoj supruzi. I ti ćeš siledžija da danas napadaš mene i pojavljuješ se kao navodni zaštitnik žena. Građani Srbije treba da znaju, nisu se siledžija Dragan Đilas i njegova radnica Marinika Tepić obratili sudu, nego ja. Ja molim naše pravosudne organe, u koje verujem, da ubrzaju ovaj postupak i kažu ko laže, i taj ko laže neka ide u zatvor. I da postupe što je pre moguće po svim krivičnim prijavama podnetim protiv Marinike Tepić, Sande Rašković Ivić i njihovog zaštićenog svedoka kriminalca Branislava Radosavljevića, rekao je Marković.
Nakon što su Đilas i Tepić odbili TV duel čak i u njihovim medijima, Dragan Marković Palma je uputio novi poziv. Đilas, se tebe i tvoje izvođače najprljavijih i najpodmuklijih radova pozivam da idemo na poligraf, rekao je Marković. Tebe, Dragane Đilase, i tvoje izvođače najprljavijih i najpodmuklijih radova što su me lažno napadali pozivam da idemo na poligraf. Poligraf nije materijalni dokaz za sud, ali poligraf je detektor laži. Đilase, ja sam tebe tužio i tvoje izvođače prljavih radova, kriminalce, lažove i prevarante, a ne ti mene. Tako da ja čekam kada će da započnu sudski procesi, a vi sve vreme lažete u medijima kako sam ja nešto uradio što nisam. I zato te zovem Siledžio Đilase da idemo na poligraf sledeće nedelje zarad javnosti i građana Srbije da saznaju da li je to što ste vi sve vreme lagali o meni tačno. Ti si, Đilase, napravio šemu kako da politički profitiraš na najprizemniji način, pa si pokrenuo svoje kriminalce, lažove i prevarante. Siguran budi, Siledžio Dragane Đilas, da nećeš politički profitirati, jer tebi je mesto u zatvoru, a ne meni. Ti si tu kao suprugu i tasta sa teškim telesnim povredama ispred dece i rekao da ćeš da odrubiš ženi glavu. Treba tužilaštvo i sudstvo se bavi i time kako si ti zaradio te tolike pare i da građani Srbije saznaju. Siledžio, pošto nećeš ti i tvoji izvođači prljavih radova na televiziju, pa si čak odbio da imamo duel i na tvojoj televiziji, evo, Đilase, pozivam te da idemo na poligraf. Izjavio je predsjednik Jedinstvene Srbije, narodni poslanik i predsjednik Skupštine grada Jagodine, Dragan Marković Palma. Predsjednik i šef poslaničke grupe Jedinstvene Srbije u Skupštini Srbije, govoreći u parlamentu o zakonima protiv diskriminacije i o rodnoj ravnopravnosti, rekao da naše sudstvo, tužilaštvo i policija takve slučajeve treba da rešavaju po hitnom postupku. Kao što treba da po hitnom postupku reše i lažno prijavljivanje protiv njega od strane Dragana Đilasa i njegove radnice Marinike Tepić. Poštovani ministri, gospodine predsjedniče pokrajinske vlade, dame i gospodo narodni poslanici, ovaj zakon koji danas imamo na dnevnom redu nosi se od kuće i ono što je najvažnije je to kućno vaspitanje ljudi kako da se ponašaju kada je u pitanju rodna ravnopravnost, kada je u pitanju diskriminacija, kada je u pitanju nasilje u porodici. Ovaj zakon ima širok pojam tumačenja, ali ono što je najvažnije kada je u pitanju nasilje, kada je u pitanju zloupotreba neke moći sa pozicije političke ili direktorske, da se žene ucenjuju ili da žene prijave nasilje u porodici ili neku drugu vrstu zloupotreba gde se žene pronađu da su uvređene, naše sudstvo, tužilaštvo i policija treba to da radi po hitnom postupku. Znači, to su veoma ozbiljne stvari u Srbiji i mi imamo slučajeve gde po više godina traje sudski proces, a posebno kada se prijavi neko delo za koje postoji materni dokaz. Mene je prijavio jedan čovek koji je vršio nasilje u porodici, a prijavio me je preko njegove radnice, plaćenice Marinike Tepić, da u Jagodini sve žene koje treba da se zaposle su ucenjene na način što dobiju moj mobilni telefon da se druže sa mnom. Koja se dobro druži, dobije posao, koja ne, ne dobije posao. Te žene su tužile tu plaćenicu Dragana Đilasa, pa je onda lažno rečeno kako Miće Jovanović bio na mom rođendanu gde je bilo dosta devojaka, pa je nuđeno ovom, onom i tako dalje, da je Miće Jovanović to demantovo kasnije iz razloga da ne ponavljam, to se čulo više puta u medijima i građani Srbije to veoma dobro znaju. Zatim, a sve su to laži, zatim laž Sandre Rašković Ivić za vreme dok je bila ambasador Srbije u Italiji, da je bila jedna grupa delegacije u Jagodini iz Peskare, da među članovima delegacije bio počasni konzul Srbije u Italiji, gospodin Veraldi, da je njemu nuđeno, ne znam, da izabere neku devojku koje su igrale bez doljnjeg veša, a da kada je otišao u sobu čekala ga je gola devojka
Gospodin Veraldi je to demantovao preko naše ambasade i preko lista Vreme, koji me često napada, a demantovao da to nije tačno i da on moli one da ne uključuju njega u te prljave političke igre. Kasnije je bila prijava da predstavnica Đilasove partije iz Jagodine, odnosno njen sin, prijavi da je obijen stan. Ode policija, stan nije obijen, taj momak kaže, nije obijen stan. Pa znam, ali ti si prijavio, pa eto, nije obijen stan. Da bi sve vreme dok traje tekst na društvenim mrežama, govorili, eto, na način na koji se zastrašuju svedoci. Znači, i to je bila laž. Laž je bila i sa onim omutavljenim kriminalcem, koga su omutavili i sakrili mu facu. Zašto? Da kažu da se i on plaši kao i ovi sedam svedoka lažni koji izmišljaju da neće da odu da kažu ono što im se desilo. Kada smo skinuli masku i kada smo saznali ko je, on je visoki funkcioner Đilasove partije, ali šest puta hapšen i jednom osuđivan. Ja nisam osporavao kredibilitet tog čoveka, ali to je teška zloupotreba, jer on je izneo niz laži i ništa ne može da argumentovano potvrdi. Poslednja laž je bila da je Marinika Tepić plaćenica, najplaćenija radnica preduzeća Dragana Đilasa, bila u tužilaštvu u Kraljevu, izašla ispred suda, laže, kaže, evo, tužiteljka mi je rekla da će ovaj predmet, postoji mogućnost da se prebaci u Beograd u tužilaštvu za organizovani kriminal. To objave svi mediji. Dva sata posle toga tužiteljka kaže, nije tačno, ni uopšte bilo reči, jer proces nije ni započeo. Kažu, saslušano je 20 i nešto svedoka. Znate ko su ti svedoci? To su oni koji su naveli, ovi lažni svedoci Marinike Tepić, da su tu tada prisustvovali ti ljudi, ta lica. Znači, od konobara, portira, moji gosti u koji su bili, oni odlaze i daju izjave, pravdaju se za nešto za što ne znaju uopšte šta se desilo. To je teška zloupotreba i udar na sve porodice u Srbiji, i da čovek može tako da laže, on i ta njegova plaćenica, samo da bi stekli političke poene da sutra se kandiduje za predsednika Srbije. A Đilas, taj nasilnik u porodici, vi, gospođo ministarka, tražimo od vas, gospođo Čomić, da reagujete. Zašto nadležni organi nisu reagovali od 2014. do 2019. kada je supruga Dragana Đilasa podnela krivičnu prijavu da je Dragan Đilas pretukao njenog oca i nju ispred maloletne dece? To su tri krivična dela. I to bilo u fioci. Znači, postoji prijava sa potpisnikom i sa žrtvom, odnosno žrtvama, nije po službenoj dužnosti reagovao ni jedna naša organ, ni jedna naša institucija. Da bi sad skoro sam čuo, rekao Dragan Đilas, kako je demantovala to njegova supruga. To ne može da se demantuje, može da se nagodi, ali zarad dece žena je morala da, ne znam, kaže ovako ili onako, ali to nikada ne zastareva kao genocid, kada neko tuče ženu i tasta ispred maloletne dece. Pa vas molim da se malo zainteresujete za taj slučaj i za ovaj slučaj posebno. Ja vas mnogo cenim, jer vi ste porodična žena, mislim da imate troje dece ili tri ćerke, i da posebno se zainteresujete da se ubrza ovaj proces i ove laži koje stalno govore o meni. Kažu, sedam svedoka imamo i oni se plaše. Pa kako to sedam svedoka se plaše? To nigde na svetu nisam mogao da čujem i da vidim, ali to je izgovor, jer nikada neće ti svedoci da se pojave, jer ne postoje. Ovaj njihov kriminalac koji sada sadi cveće, odnosno nosi cveće tamo gde je sređen Beograd u pojedinim ulicama, a tu je bilo blato,
kako on eto hoće da ulepša Beograd, dao izjavu u Beogradu u policiji. I ja očekivao da će Marinika Tepić da kaže, evo, naš zaštićeni svedok rekao je to, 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 to i to. Ćuti, ne govori šta je rekao. Pa li je rekao on da bila neko ime neke devojke, nekog deteta i tako. Znači, sve su slagali. I kako mi možemo da stanemo na put nekim za mene i za građane koji žive u Srbiji? Porodica je osnovni stub i svetinja i smisao života. Ovo je udarac na sve porodice. Pa je udarila na moju saradnicu, direktorku Centra za socijalni rad, kako je njen telefon uzet u policiji, a u tom telefonu njene ćerke, nage i tako dalje. A u stvari uopšte nije telefon moje saradnice, već jedne druge žene koja navodno rekla da ima sliku gole ćerke moje saradnice i da će to da izbaci na društvene mreže. Istog trenutka moja saradnica Biserka Jakovljević prijavi policiji, policija uhapsi tu ženu i uzme telefon te žene, a ne telefon Biserka Jakovljević, kako kaže ova najplaćenija lažna Marinka Tepić, i sve što priča, sve laže, da je to telefon od moje saradnice. Znači, sve su do sada slagali i sve smo papirološki pogurali. Evo, vi ih pozovite kao ministar da kažu vama diskretno, siguran sam da vi nikom nećete da kažete, koje su to žrtve? Ne postoje. Ja sam porodičan čovek, poštovani građani Srbije. Imam tri unuke. Da neko to radio što oni meni spočitavaju, mojoj unuki, taj danas ne bi više bio na ovom svetu. To je toliko bedno, toliko bedno i tužno da to bude neka propaganda u izbornoj kampanji, kako bi neko tobože bio zaštitnik svih žena u Srbiji, a taj najbogatiji čovek, političar na svetu, jer on kada je šetao kao kolovođa studenata 96. govorio: poštovane kolege studenti, idemo da srušimo ovu vlast, kad mi dođemo živećemo bolje i tako dalje. Gde su ti studenti sada koji su njega podržali? Jedva preživljavaju. Dalje, obilaze, došli u Jagodinu, došao Đilas i ovaj Borko Stefanović. Pa čekaj, šta ste vi došli u policiju? Ste vi advokati, sudije, nego da tu kao neki politički poen dobiju, kao sačekat će ih tamo neka grupa. Niko živih nije sačekao, osim tri lica koja imaju policijski dosije i dve žene. Kažu, tražimo prebačaj iz Jagodina. Otišu u Kraljevo. U Kraljevu isto njih desetak, od toga pet automobila sa beogradskim tablicama. A šta ćeš Đilas u Kraljevoj? Zašto si otišao u Kraljevo? Šta si ti? Znači, građani Srbije mora da znaju da je to laž, kao što su sve lagali do sada. Pa čak i stavili metu na glavu sinu Aleksandra Vučića, Danilu, kako, eto, on je, ne znam, zauzeo neku tribinu na nekom stadionu, on je vođa navijača i tako dalje. Pa sram vas bilo, bre. Oni su štetočine za Srbiju. Mi nismo ušli u Evropsku uniju zbog te takve opozicije, zato što su stvarali lažne slike o Srbiji. Pa onda Evropski parlament da negativan izveštaj, kažu blokada medija. Koja, bre, blokada medija? Svi mediji su im bili otvoreni sada za vreme dok su lagali o meni. I ne samo to, nego od mesta gde su kokoške nosile jaja, preko ostalih lokacija i ministara koje su napadali. Tako da vas molim, gospođo Čomić, da vi se malo zainteresujete više i da uđete u papirologiju, da vidite kako, ko je to radio, zašto, zbog čega
i da tražimo da se sudski proces ubrza. Da se ubrza, ne samo za ovaj slučaj, za takve slične slučajeve. Ne može niko danas u 21. veku da tuče ženu, da ucenjuje ženu, da pravi diskriminaciju između žene i muškaraca. Ne može. Zakon mora da se razlikuje. Nije to ukrao mi biciklu ili, ne znam, preorao mi brazdu. Ovo je udar na porodicu. Ovo je udar na čovečanstvo. Razumete? I da vi na taj način hoćete da dobijete političke poene i da profitirate. Ovaj zakon o diskriminaciji, vi ste rekli da veoma je važno kako se ponašati prema licima oštećenim u razvoju, da se stvore uslovi za sva ta lica, da i oni imaju posao, iako po našem zakonu je predviđeno da se jedan broj invalida u svakom preduzeću na osnovu broja zaposlenih radnika zaposli, da ne postoji diskriminacija. Naprimjer, mi u Jagodini 14 godina smo vozili besplatno đake, studente i penzionere. Onda neke institucije iz Beograda, bivši onaj zaštitnik građana, koji je zaštitnik samo sebe, za sebe bio i kandidovao se za predsjednika Srbije, rekao to je diskriminacija. I eto, ja kažem, dobro, možda smo napravili neku grešku i donesem odluku da se svi voze besplatno u Jagodini, a plaćamo iz budžeta grada. Stari ljudi i najstarija naša populacija, naše majke, deke, bake, mora da budu poštovani, da ne mogu da čekaju red kad odu u bolnicu ili na pregled, da imaju prioritet. Jer oni došli na pregled zato što su bolesni i mnogo je lakše onima mlađima da čekaju od onih koji su stari. Ja sam ostao da živim na selu kao sin jedinac, jer nisam, umro mi je otac kad sam imao 23 godine. Nisam teo da ostavim majku samu. I danas živimo nas 12 u jednoj porodici. Svi jedemo za istim stolom. I ne može niko da slaže građane Srbije da, ne znam, sam ja radio nešto to što mi ovi koji su okruženi kriminalcima, pa čak i ti kriminalci njegovi počeli da mi prete. Pa čekajte, mene će da uplašite. Pa dođi ti, Đilase, ti da mi pretiš. Ajde tebe da vidim, dođi, misliš da sve parama može da se kupi. I da znaju svi ti kriminalci ko uzima pare od kriminalnih radnji, nikad ih slatko nije potrošio. Nikada. Završe u zatvoru i ne može to dugo da traje. Razumete? I kada sada vi se predstavljate kako se vi borite za rodnu ravnopravnost, za nasilje u porodici, a u svemu ste učestvovali i u svemu ste bili najgori. Ja sam čovek koji sve može da shvati, i politička borba, i da se nešto laže, ali ovakve laži ne mogu da prihvatim i neću nikada prihvatiti. I molim sudske organe, kažu, ukinut je zakon o kleveti, pa kaže, ne možeš mu ništa. Pa što taj Dragan Đilas milijarder nije podneo prijavu krivičnu? Zašto nije njegova radnica podnela krivičnu prijavu? Pa zato što znaju da lažu, za lažnu krivičnu prijavu se ide u zatvor. A ja sam sam otišao u tužilaštvo, zamolio ih da pokrenu postupak, da što pre dođemo do istine, a istina je na mojoj strani, a laž na njihovoj. I sad neki mediji govore kao eto, saslušano 20 i nešto svedoka i građani Srbije ne znaju, misle da su to svedoci koji su oštećeni. A ti svedoci, pa čak je i rekla, eto, kaže, tuži ovaj zaštićeni svedok Palmu zato što mu otkrio identitet, skinuo mu masku. Pa ko mu dade status zaštićenog svedoka? Milijarder Dragan Đilas i njegova radnica Marinika Tepić. Pa zna se ko daje status zaštićenog svedoka. Kad se uđe u postupak, pa taj zaštićeni svedok ima neke pouzdane informacije sa materijalnim dokazima i zna se za koja dela. Tako da vas molim, vi, nisam čuo da ništa govorite o tom slučaju, ali taj slučaj
Mora da tražite da se ubrza zarad opisa posla i funkcije koju vi predstavljate, a ja vama mnogo verujem, da vam kažem. Jer znam da ćete, da ste uvek bili pravedni i da želite da pravda pobedi, a ne laži. Ako ovakve laži i laži koje su oni iznosili u prethodnom vremenskom periodu, da svi oko Vučića su kupovali, otimali lokale od Franša, ne znam šta, i ništa nisu mogli da dokažu. I to je ostalo na tome. A zaboravljaju da nekom lepe etiketu stavljaju mu na leđa i da ga obeleže da je on kao takav. Ali eto, štiti ga institucija i tako dalje, kao što sada govore, institucija, treba država, odnosno vlada da padne. I zašto da padne vlada? Prvo što sve to laž, još ni proces nije započet. Ako i jedna činjenica bude tačna, ja idem da čuvam koze, slikaću se sa kozama pored Morave, nikada više neću se baviti javnim poslom. Ali nije tačno. Sve su slagali. I to moj zdrav razum treba da nosi, da primenjujem čojstvo. Da primenjujem čojstvo i da kažem, e, većina tih ljudi, odnosno ne većina, imaju neki i lekarsko uverenja. To kada se iznese krivična prijava o kom licu, ali vas molim da lice koje iz Jagodine šalje te, kao navodno, laži, ima zdravstveni karton. Pa vas molim i to malo da vidite. Jer nije isto kad priča neko ko je, da ne kažem šta, i neko ko je obeležen. Ja žalim te ljude koji imaju takav problem psihički. I žao mi je. Žao mi ih. Ali nemoj da se lečiš ti na nešto što nije istina i misliš da će na taj način neko tebi da poveruje. I sad moji Jagodinci koji znaju i šta imam za ručak i za doručak kući i znaju kako sam sve postigao u životu, ja sa ekonomskim razvojom, na primjer, od mojih Končarevaca, i kad izađu na izbore, izađu 90%, 3% nevažećih listića, 2% glasaju za neke druge i 93% glasaju ili 94% za mene. Znate, šta oni se plaše? Plaše se Jagodinci. Pa neka tu njihova medijska kuća ide mikrofonom, jel se plašite, se plaše. Od čega se plaše? Od čega? Kad uđete onaj paravan, ko vas vidi i za koga glasate? Hajde da vidimo šta su vam dela, bre ljudi. Idu izbori. Šta su dela? Dela su pare iznešene u neke druge države. Ako su to pare zarađene po zakonu ove države, što si ih odneo u neke druge države? Ako si platio porez na te pare, što ne izađe? On još ni jednom nije izašao da kaže na pitanje poslanika, kolega iz drugih partija, da li on te pare ima ili nema. Cela Srbija sluša i bavi se čovekom koji je imao poderane farmerke 96. godine kada je šetao, a danas ne zna šta ima od kapitala. To što oni imaju na tuđe imena i tako dalje, pa misle da će, ko zna koliko još ima. Ali slušajte dalje, u toj prijavi njegova supruga kaže, u odlasku posle kad je pretukao mene i mog oca, rekao je, odrubiću ti glavu. To su termini ove grupe koja je pravila ćevape u onoj zgradi. I tražim i od vas, i od tužilaštva, i od policije, da preispitaju, da, izvinjavam se, završavam, da preispitaju da li je on imao kontakt sa tom grupom i kakve kontakte je imao i da li su oni radili za njega. Jer to, odrubiću ti glavu da ti deca slušaju. Ženi da kažeš, ti si stvarno lud čovek. Zahvaljujem. Želim odgovor od ministarke, gospođe Čomić. U pravu ste da nisam o vašem slučaju govorila ni javno, ni ikako, niti ću. Jer je to vladavina prava. Dakle, van mojih nadležnosti kao članice vlade je bilo koji postupak koji je istražni, policijski, tužilački, svejedno,
a pogotovo sudski. Etički kodeks Vlade Republike Srbije zabranjuje svim članovima vlade da javno komentarišu sudske, istražne i policijske postupke. Hvala vam na odgovoru. Samo da vam kažem, gospođo ministarka, da proces sudski ne postoji. I ja sam podneo krivične prijave protiv lažova, protiv njih, a ne oni protiv mene. I oni su hteli da to stoji u vazduhu i da visi i da se plaše svedoci navodno i da nikada ne odu u tužilaštvo i u policiju. To je jedno. A drugo, postoji krivična prijava za Dragana Đilasa, želim taj odgovor, gde je njegova supruga dala policiji 2014. godine da je tuko tasta i gospođu Ivu Đilas ispred maloletne dece. Naneo telesne povrede tastu, gde ima lekarsko uverenje, i pretio supruzi da će da joj odrubi glavu. Zašto, evo pitam vas, postoji prijava, da li ćete nešto preduzeti na osnovu te prijave koja stajala toliko dugo, a nisu po službenoj dužnosti sproveli proces institucije tadašnje i današnje protiv Dragana Đilasa? Jer postoji prijava svojeručno potpisana Iva Đilas i ta prijava postoji. Protiv mene je samo laž i rekla, kazala, da mi vrate što sam pitao Đilasa da li si istina zaradio tolike pare, ako pošteno što si odneo neke druge države i da li si platio porez državi Srbiji. Odmah sutra je krenuo taj lažni prljavi napad na mene. Molim vas, odgovorite mi vezano za prijavu supruge Dragana Đilasa i Ive Đilas, da li ćete vi preduzeti nešto ili da vidite zašto nije pokrenut postupak protiv nasilnika siledžije u porodici Dragana Đilasa. Sa obavezom da vam odgovorim na svako pitanje, ja vam uvek stojim na raspolaganju. Sa ponudom da i za jotu prekoračim opisane mi nadležnosti kao članice vlade, ne stojim nikome na raspolaganju, niti ću ikada. Za ovaj lažni slučaj o meni ste znali i čuli. Da li ste znali za stvarni slučaj, za prijavu Ive Đilas, da je Đilas pretuko nju i njenog oca ispred maloletne dece sa telesnim povredama i sa pretnjom odrubiću ti glavu? Samo mi odgovorite da li ste znali ili niste, ništa se ne ljutim na vas. I vi kao resorni ministar imate pravo da kažete šta hoćete, moje da procenim ono što smatram da ne da sam ja u pravu, već da oni drugi koji lažu sve vreme nemaju nijedan dokaz. Ako mislite da će me mrzeti da ponovim, onda pogrešno procenjujete. Ne postoji način da se i za jotu pomerim iz nadležnosti koje su mi date kao članici vlade Republike Srbije. A nemam nadležnosti da... Nemam nadležnosti za poslove članova vlade koji vode druga ministarstva. Taj odgovor mi je ovakav. Vi u centru Novog Sada, dolazi stranac, prvi put ulazi u Srbiju, ulazi u Novi Sad i kaže, izvinite, da li je ovo Novi Sad? A vi kažete, znate šta, nije to moj region. Mora pitamo Igora, da, pošto on trenutno nije tu, da on, moj region to nije i ne bi trebala da se mešam u njegov region. Hvala vam puno na odgovoru. Sve mi je jasno, što bi moja baba rekla, kao ovo sunce koje veštačko novim krovom. Hvala. Koliko su prizemne i gnusne laži koje plasira Marinika Tepić, najbolje oslikava slučaj direktorke Centra za socijalni rad u Jagodini, Biserke Jakovljević. Jakovljević je, gostujući jutarnji program u televizije Happy, istakla povodom nedavne konferencije Marinike Tepić, na kojoj je pričala o fotografijama maloletnog deteta, da sve što je ona rekla je monstruozna laž u cilju stvaranja političke koristi. Biserka Jakovljević je najavila tužbu protiv Marinike Tepić ukoliko za 3 dana ne saopšti izvor informacija na koji se poziva.
Naša gošća ovoga jutra, direktorka Centra za socijalni rad grada Jagodine, Biserka Jakovljević. Biserka, dobro jutro, dobrodošli. Hvala vam što ste pristali da dođete, da nam kažete šta se trenutno zapravo dešava. Dobro jutro i hvala na pozivu. Biserka, evo, ako se slažete da mi krenemo od početka, od kad je nastala afera Palme, to je Marinike Tepić, njene optužbe na račun gospodina Dragana Markovića Palme. Sad ste upleteni i vi, i ne samo vi, nego vaša ćerka, maloletna ćerka, sa pričom, ono što sada gledaoci znaju, da u nekom telefonu postoje fotografije nagih maloletnih lica, najbližih saradnika Dragana Markovića Palme, taj telefon negdje u nekoj policiji i da postoje te fotografije. To je sada sve što znamo. To je bilo pre dve godine. Hajmo da krenemo od početka. Ko je tebe ucenjivao? Šta se desilo i kako je počelo? Kako ste vi sada povezani sa celom ovom pričom? Ok. Pa ja sam saznala za taj trač da postoje navodne fotografije mog maloletnog deteta. Pre dve godine žena na ulici ispred marketa me je zaustavila. Rekla mi je da ona zna da ja radim u Centru za socijalni rad i da traži da joj ja omogućim da ona prima... Ja sam direktor Centra za socijalni rad, da joj omogućim da ona prima socijalnu pomoć. Ja sam njoj rekla, pošto sam otprilike znala taj njenu situaciju i zahtev koji je imala, rekla sam njoj, ali vi nemate pravo zakonski da primate socijalnu pomoć. Ona je rekla da, ali ako to vi meni ne završite, ja ću objaviti na društvenim mrežama slike vaše maloletne ćerke na kojima je naga. Tada sam ja prvi put čula da to postoji, navodno, i istog trenutka sam otišla u policiju i prijavila taj događaj. Ono što mnogi ne znaju, mi koji radimo u Centru za socijalni rad smo službena lica i ako neko preti nama i ucenjuje nas, to je isto kao da preti ili sudiji ili tužioci ili inspektoru ili bilo kom drugom službenom licu. Nju su priveli tada, ona je dala tada jednu izjavu da ona ne zna, mislim, nikada nije videla te slike, da je to negde slučajno čula u nekom razgovoru, da nisam ja nju dobro shvatila i to se na tome završilo. Ali ta prijava zaista postoji od pre dve godine, prvi put kada je... To je prva prijava. Jeste, da. Prvi put kada ste i uopšte dobili takvu neku informaciju i kada ste reagovali. Ko je sledeći ucenjivao? U narednih godinu dana moje dete je stalno dobijalo konstantno sa, uglavnom preko društvenih mreža, neke uvredljive zahteve, da li ti imaš slike, da li možeš da nam pošalješ ili vidio sam slike, ovaj kako izgledaš. Samo da definišemo, vaša ćerka u tom trenutku ima 15 godina. Da, ona dakle, sada, sada ima 17, to je bilo pre dve godine. To je bilo pre dve godine kada je imala 15 godina. I mi smo, eto, kao porodica konstantno doživljavali jedan napad, jedno nasilje vršnjačko, sajber nasilje nad detetom koje se konstantno i stalno je pretnja da će objaviti nage, fotografije. Dobro, ko su ti ljudi koji su imali tu informaciju pored te žene koja kaže da je negde nešto čula pa da je vi niste najbolje razumeli? Ko su ljudi koji su pretili vašoj ćerci, koji su pisali na društvenim mrežama žena koja je trener karatea tvoje ćerke? I sad ona je politički angažovana. Ja ne znam ko su ljudi, jer su ti profili namenski pravljeni na neko kratko vreme, pa bi bili ugašeni. Ali stalno su iste pretnje. Da, da. Ali na dan izbora prošle godine, da li je to bio 21. jun, čini mi se, ja sam tog dana bila u izbornom štabu Jedinstvene Srbije. Tog dana je mog muža pronašla jedna osoba koja je bila u izbornom štabu naše konkurentne političke partije koja se tog dana sa nama učestvovala na izbornim... To je lokalna lista, jedna je protiva. Jeste, na lokalnoj listi. Mog muža nije teško naći, to je bio vikend i obično on pije kafu u nekom od tih lokalnih kafića. Ona ga je pronašla i doslovno mu je rekla, ne bude li tvoja žena povukla izjave ne samo svoje, nego i ostalih političkih mojih
političkih aktivista koje smo radili tog dana u tom periodu izbornu kampanju i ne bude li se ogradila od politike Dragana Markovića Palme, ja ću u javnost na društvenim mrežama kroz medije objaviti slike vaše ćerke i to su tada zaista bile onako vrlo šokantne pretnje. Mene ne mogu da ocenjuju da mi traže novac, jer ja radim u Centru za socijalni rad, moj muž je službenik, ali ono što meni mogu da me ocenjuju jeste ili da dobiju neke benefite u Centru za socijalni rad ili da me ocenjuju kroz politički moj rad. Zatim, moj muž je njoj rekao, ja te molim da to povučeš, to što si rekla, iz razloga što ja poznajem svoju ženu i ona će tebe prijaviti. Toj osobi to nije bilo dovoljno, već je tog istog dana, valjda su se oni bili uplašili od toga da neće postići željeni neki politički rezultat na izborima, oni su tog istog dana, meni ta konkretna osoba mi je poslala poruke, Viber poruke u kojima je to isto pisalo. Ne budeš li se ogradila od politike Dragana Markovića, ne budete li ti i tvoje partijske kolege povukli izjave koje ste plasirali u toku izborne kampanje. Gde podržavate pa? Da. I gde imamo određene izborne političke poruke i parole, ne bude li te to uradili, ja ću objaviti slike. Naravno, vi imate tu prepisku, da, vi imate sačuvane te poruke od pre godinu dana. I vi ste tad prijavili? Jeste, tog istog dana. To je druga prijava. Da, na dan izbora ja sam otišla u policiju i odnela sam te poruke i ono što znam jeste da je istog tog dana ta osoba privedena, da je i da je bila zadržana, da je imala neku zatvorsku kaznu. Oduzet mobilni telefon? Ja to ne znam. Ja ne znam, pretpostavljam da je neki uređaj njoj oduzet, da li mobilni, da li kompjuter, da li laptop, ja to ne znam. Ja ne znam da li su kod nje pronađene fotografije, to isto ne znam. Ti nikakve fotografije videla nisi. Vi za sada ne znate za početak da li takve fotografije uopšte postoje. Dakle, niko te fotografije od vas video nije. Vi ste razgovarali sa svojim ćerkom. U ovim pretnjama je bilo samo da oni poseduju te fotografije. Da, da. I nakon toga ja zaista nisam išla ni u policiju ni tužilaštvo da se dalje raspitujem. Ja verujem u institucije, verujem da rade svoj posao i to je bilo sve do pre recimo jedno dva meseca kada je jedan gospodin koji je izašao iz zatvora, koji je bio osuđivan i koji imao zatvorsku kaznu, i također se vodio neki postupak u Centru za socijalni rad. Ja nisam direktno radila na tom predmetu, ali on je tražio da dođe baš kod mene. Ja sam ga primila zajedno sa svojim kolegama i on je u tom razgovoru opet pomenuo te fotografije i kroz razgovor je napomenuo da bi bilo dobro da ja budem saradljiva i tako. Ja sam njemu tom prilikom rekla da ću ga prijaviti i onda je on rekao, dobro, ja se sada izvinjavam, možda vi mene niste baš dobro razumeli, ali možemo mi da zaboravimo ovaj razgovor. Ja sam rekla, ok, ja neću dati ime tog čoveka iz razloga ako smatra tužilaštvo da trebam da dam, ja ću dati. Ono što sam ja posle, eto i čiste razdoznalosti htela da vidim, ja sam otišla na Facebook tog gospodina i videla sam da je on recimo učestvovao, ima tamo svoje objave u šetnji 1 od 5 miliona, da je bio aktivan član. Ono što želimo da napomenemo je, sada ovo zaista jesu intimna pitanja, ali nažalost sve karte moraju biti na stolu. Naravno. Vi ste razgovarali sa vašom ćerkom, ona jeste maloletnica, ali stari maloletnik, ona je, dakle, ima sada 17 godina. Prvo pitanje je kako se ona osjeća povodom ovoga, a drugo pitanje je šta vam ona kaže o tim... Zapravo ona je predmet, za njene nage fotografije vas ucenjuju. Da li ona smatra takve fotografije potencijalno postoje, nevezano od koga, ni za koga? Njoj su pretili da je ona sa nekim svojim vršnjakom, maloletnikom na tim fotografijama. Ne, da je ona sama na tim fotografijama.
ona živi sa tim skoro dve godine, konstantno prima napade, doživljava jedno vršnjačko i sajber nasilje. Ono što smo mi kao roditelji... Nije, čuli ste da je ta priča potekla od njene instruktorke karate. Da, da, ja ću to kako objasniti. Je? Da li ona ima... samo trenutak, malo ste mi zbunili. Ono što smo mi kao roditelji utvrdili, što smo mogli da ustanovimo nekom svojom ličnom istragom, jedino je moguće da je ona u jednoj prepisci sa drugim maloletnim licem, eventualno da takve vrste fotografije postoji. Ali ono što je najmonstruoznije u celoj ovoj priči jeste to da osoba koja nas je ucenjivala na dan izbora je u jednom periodu života mog deteta bila njen trener, da je kod nje trenirala karate, da moje dete je tu osobu volelo, toj osobi je verovalo, mi smo kao roditelji imali puno poverenja u tu osobu. U kom trenutku je ona došla i da li je došla zaista do takvog sadržaja, ja to ne znam. Ono što je bilo najstrašnije za mene i za moju porodicu jeste kada je Marinika Tepić izašla na konferenciju za štampu, kada je rekla da jedna saradnica Dragana Markovića Palme. Ona je rekla najbliži saradnik. Da, visoka funkcionerka koja ima najbliža saradnica, koja ima tri ćerke, koja je na dan izbora prijavila ili taj događaj koji se desio na dan izbora. Ona je meni tog trenutka direktno nacrtala metu na čelu. Iz razloga što je samo poručila ljudima koji me ucenjuju, ucenjujte i dalje, tu se ne radi samo o fotografijama, nego o nečem mnogo strašnijem i monstruoznijem. Ono što je izjavila, ono skandalozno što je izjavila jeste, rekla je da funkcioneri Jedinstvene Srbije jedni drugima podvode svoju maloletnu decu i da za to postoje dokazi u tužilaštvu u nekom zaplenjenom telefonu. Ja ne znam zaista ko normalan može da poveruje u takvo nešto da međusobno ljudi koji sarađuju, koji godinama žive zajedno u nekom politiku, podmeću svoju maloletnu decu i da slikaju i da za to postoje dokazi. To je jedna monstruozna konstrukcija nastala na osnovu trača koji se u jednom trenutku pojavio u Jagodini i onda je ona izašla sa jednom stavkom, ja sam šokirana kako je ona mogla da da svoj identitet. Ja sam možda nepoznata ljudima u Beogradu, u Subotici, u Novom Sadu, ali svi dobro znaju u Jagodini, svi se međusobno poznaju, znaju mene, znaju moju decu, znaju mog muža, moje roditelje, svi se dobro poznajemo i taj trač provejava, znači u protekle dve godine, svi znaju identitet, svi već znaju ko je dete i identitet porodice i identitet deteta. A ispalo je da si ti probala svoju ćer. Da, da. Tako da, to je samo jedna konstrukcija na osnovu jednog trača. Ono što bih ja ovog puta molila Mariniku Tepić, ako se već navodno predstavlja kao borac za prava dece i žena, ja je molim da otkrije izvor koji je njoj dao tu informaciju, jer mi kao roditelji nikada nismo dobili informaciju da se u nekom telefonu nalaze slike našeg deteta. Ko je njoj dao tu informaciju, zato što su to poverljivi podaci koji su bili unutar jednog policijskog i postupka pred tužilaštvom. Ako ona u naredna tri dana ne da tu informaciju, ja ću smatrati da je ona slagala, znači da je ona izrekla jednu laž na osnovu trača koji je čula u Jagodini dok je bila, dok je boravila. Zatim, neko je njoj sigurno neko je nešto plasirao, ali ne može politikom da se bavi kroz polu informacije i polu istine. Ili razaranje jedne porodice. A pogotovo što si ili je ona, i ti da, i tvoja ćerka žrtve. Da, mi smo žrtve toga. A ona ili je optužila vas da se vi nešto uradili. Da. I ona je, ako je došla do tih informacija, možda došla na nelegalan način
i da li ona uopšte posjeduje te fotografije. I da li Marinika praktično ucenjuje kao što su i ovi ranije tebe ucenjivali? Jeste, naravno. Je ona tebe ucenjivala, Marinika? Pa, je htjela neki sastanak s to? Ona mene ucenjuje iz jednog jednostavnog razloga, zato što sam ja 3-4 dana pred te njene konferencije za štampu bila pozvana od strane tužilaštva da dam izjavu na konkretan događaj koji se desio 2011. godine gde sam bila prisutna, gde sam bila svedok. A u pitanju je laž koja je izrečena o profesoru Veraldiju i o njegovoj izjavi da su na nekoj večeri da je on doživeo neprijatnost. To je počasni konzul Italije. Tog počasnog konzula Italije ja poznajem privatno. Mi smo dugo godina sarađivali kao naučni radnici na projektima. On je pisao svoj naučni rad. Ja sam mu pomagala zato što sam radila istraživanja na uzorku i prikupljala podatke. On je napisao naučni rad sociološki problemi mladih u zemljama tranzicije. Ja sam bila prisutna na večeri 2011. godine i imam i taj privatni kontakt sa tim čovekom, tako da sam to sve rekla tužilaštvu. Ko je bio na ko su ljudi imenom i prezimenom koji su bili tada na toj večeri, tako da sam skoro... Je bila Sanda Rašković Ivić? Ne, ona nije bila na toj večeri, ali dala sam imena ljudi koji su bili, tako da ti ljudi takođe mogu biti pozvani kao potencijalni svedoci. Je se desilo te večeri nešto nepristojno? Sanda Rašković Ivić je to iskoristila da se on žalio, da su mu podmeta devojke, da su ga čekali u sobi. On je sada to demantovao i dao iskaz da mu je tokom večeri samo smetala preglasna muzika. Na toj večeri su bili visoki funkcioneri države, ja mislim da je, ne mislim, nego znam da je bio Ivica Dačić, koji u to vreme 2011. bio ili premijer ili ministar policije. Ministar policije. Da. Bili su predstavnici ambasada, bilo je policijsko obezbeđenje. Onaj koji je pevao u tom muzičkom programu je naša poznata operska pevačica Jadranka Jovanović, koja je pevala nekoliko arija. Više uglednih ljudi, političara i sveta, diplomata, privrednika je bilo na toj večeri, i tako da se ništa sramno ili slično izjavi Sande Rašković nije desilo te večeri. Ona je u tom času bila naša ambasadorka u Rimu. U Rimu. I nije bila prisutna na toj večeri. A otkud ona u toj priči? Ono što ja znam... Ona je potpredsednik partije Vuka Jeremića. Da, ono što ja znam, ona se zaista privatno, to znam, pozvaje sa profesorom Veraldijem. Da li je ona htjela da zloupotrebi njegovo prijateljstvo, ali nije ona jedina koja se poznaje, i mi ostali se isto takođe poznajemo sa njim, tako da to nije bilo korektno. Hajmo da se vratimo na srž problema. Ovo nije nikakva propaganda, odbrana niti Palme, niti napada na Mariniku Tepić, da bude svima jasno. Ovde se radi o direktorki Centra za socijalni rad, zapravo pre svega majci koja ne zna šta se dešava. Ti si napadnuta i tvoja ćerka. Ne samo što ste napadnuti, vi ste suštinski žrtve. Dakle, u svakom smislu, da li ste u bilo kom trenutku u ovoj hajci posumnjali da možda ima nešto što ne znate, a u što ne želite da poverujete? Da zaista postoje neke fotografije vaše ćerke ili da je neko zaista pokušao na bilo koji način da zloupotrebi vašu maloletnu ćerku? Uzimajući u obzir da ste majka tri ćerke i da ne postoji novac, cena, bilo čega da biste vi to svesno uradili. Šta ti je ćerka rekao? Kako je krenuo ovo? Čekajte, samo mi odgovorite na ovo pitanje. Pa ono što mogu da kažem, mi smo od prvog dana zaista sumnjali da postoje. Znači, pre dve godine ja ne bih otišla u policiju istog trenutka da to nije bila moja pretpostavka. Meni kad neko nešto kaže, ja onda hoću da proverim taj podatak, i svaki put sam se obraćala policiji da taj podatak proveri. Nikada nisam dobila povratnu informaciju. Tako da, verovatno postoji mogućnost da takvo nešto postoji, ali da je on po meni najbolje od državnih organa dobiti u nekom jednom zaštitu za maloletno lice. Nasilje nad jednom porodicom nije privatna stvar
porodice, već je stvar jednog društva. I država mora svaku porodicu da štiti. I ako jedna porodica odluči ili jedna žrtva odluči da javno istupi i da kaže mi smo žrtve nasilja, nije u redu da se ta porodica nadalje stigmatizuje, podvrgava stramu, da vi ne znate ruklu, istinu. Da, pa, i, a da, da vi ne znate šta se dešava. Mi ne znamo i znamo. Dakle, to mi bitno, pozivamo da. U ovom trenutku Mariniku Tepić da im vi je nekako s jedne strane i molite da vam kaže šta je ono što ona zna, a vi i ne znate njoj, i odakle zato što izvor. Je... Zato što je to zaštita vašeg deteta, a yes. nije. Mi moramo ovde podcrtati da nisu roditelji sve mogući. I praktično ona se pridružila iz političkih razloga agoni koju vaša porodica trpi dve godine. Da. I da je umesto, važno da se istina ako dovedena. Ako je ona koja se bori za ženska prava, da se bori za vašu porodicu. Ali ne može da se bori bez vašeg znanja. Hoću da kažem, da. Dakle, ona staje u zaštitu. A ona postaje tužilac protiv vas. E, to je problem. Ona je mene okarakterisala na najgori mogući da način. Da ste prodali vašu da ti podvodiš da ja čerku. Podvodim i u trenutku kada sam otkrila svoj identitet, ona je rekla, eto, ona je šokirana kako je to jednostavno, kako sam ja to mogla. Ako vi ona čujete... Ona je da ti čutiš. Da, znači da ona... Ona je to očekivala, ali ljudi, kada se izgovori jedna monstruozna laž, ne postoji način da vi ublažite to tako što ćete reći jedno NN lice je prijavilo drugo NN lice za nešto. Znači, uvijek ste ona da rekla, se... najbliži Palmi savjet ispao da. Je da je to trgovina sa maloletnicama. Znači, zarad čega samo reći? Nije se razumeo o čemu se radi. Ne, zarad čega. Zarad čega? Ona je u jednoj ozbiljnoj, agresivnoj kampanji političkoj. Njen krajnji cilj je kandidatura na predstojećim predsjedničkim izborima. Ona se priprema da istakne svoju predsjedničku kandidaturu za predsjednika Srbije i jednostavno mi dobro, kao to je stranka, njena ambicija, ali ona mora da poštuje dignitet porodica, da uništava porodice, da uništava maloletna lica. Vi onako imate dve godine problem, tražite zaštitu od države. Ali izvinjam sad... se, postoji još jedno pitanje. Zašto, ne znam proceduru, verujem da vi znate ili neko bar zna, iz kog razloga vas policija nijednog trenutka nije obavestila da li vaše dete posjeduje. Ako posjeduje takve fotografije, pa ja verujem da bi to moralo da bude pod nekom vrstom istrage. Ja verujem da je istraga u toku. Krivično delo. Ja verujem da je istraga u toku. Godinu dana, dve godine kasnije. Ne, godinu dana. Godinu dana kasnije. Manje od godinu dana. Pa onda malo da se ubrzaju. Da, znači, verovatno je istraga u toku i da će biti Kako se osjeća tvoja ćerka? Šta ona tebi govori? Pogotovo još jedan put je stavljena na stup srama. Ja upravo kažem, mi dve godine živimo sa ovim i u trenutku mi smo svi seli kao porodica i dogovorili se da javno istupimo. To nije kao što su me neki napadali da ja sada očekujem neke da radim zbog političke funkcije. Ja sam direktor i obavljam jednu političku ne, funkciju preko 10 godina. Ti si procenio da, da javnost može da te odbrani, a ne jer ako se ne zna o čemu se radi, ljudi bi pomislili ko zna šta je. Upravo kakve to veze to kažem, ima s Palmom? Upravo sam to htjela da kažem, ali ste me prekinuli. Kada se jedna monstruozna stvar izgovori, ne možemo mi da pričamo uvijeno i da kažemo neko NN lice je prijavilo neko NN lice, nego moramo da izađemo sa golom istinom i o čemu i to se radi, da ljudi shvate da bi upravo da ste to vi je žrtve, a ne da, da podvodite ćerke ili ne znam šta. Marinika Tepić je prvo rekla da sve su žene zaposlene u gradu Jagodini u tim opštinskim službama tako što su podvođene ovim političarima, nikada nije dala ni jednu dokaz i prosto je i napustila tu priču. Onda je optužila... Žigi Beli. Da. Onda je optužila predsjednika Dragana Markovića da je on podvodio žene, da je pedofil. Sada je napustila i tu priču. I treću stvar koju plasira, to je da funkcioneri Jedinstvene Srbije jedni drugima... Nude ćer. Jeste. To je treća stvar. Kako su to primili ljudi
u Jagodini? Pa, upravo sam rekla, ljudi u Jagodini znaju moju decu, znaju mog muža, znaju mene, tako da znaju Dragana Markovića, tako da su, šta eto, šokirani. Šta te pitaju, komšije? Kao, šta pa ne pitaju me ništa, zato što je njima sve jasno, jedino što je to jasno. I oni jasno znaju dve godine za tu priču? Pa znaju da tu postoji neka priča, ali ono što, ali on, ono što mi kažu, podržavamo te u svemu, idi do kraja, budi jaka, objasni o čemu se radi. Nije suština, suština priče nije da li postoje te slike ili ne postoje. To nije suština priče. Nije suština priče da li smo mi žrtve nasilja. Suština priče jeste da jedan političar to koristi kao manipulaciju da bi, da bi ovaj, ostvario svoju neku političku korist. To je, to je jedna suština. Biserka, mi ćemo pratiti ovu situaciju i ovaj, ovaj slučaj, zato što je zaista šokantno i nedopustivo. Evo sad dok ovo govorite, ja verujem da mnogim roditeljima jeza prolazi kroz telo da neko prijavi potencijalno posjedovanje slike maloletnog deteta u nečijem telefonu i da godinu dana čeka da dobije odgovor od policije. Neko koji je hteo da zloupotrebi to dete, do sada bi mogao da ga proda u belo roblje 16.000 puta, da ga kidnapuje, da ga siluje, da ga maltretira, da mu radi bilo šta, a da roditelj i ne zna da li su takve fotografije posjedovane, da li je to neko imao i šta je hteo sa tim fotografijama, kogoda je to uradio, koliko su to organizovano, da je to zaista bilo podvođenje u pitanju. Govorimo o detetu od 15 godina, govorimo o potencijalnim slikama koje možda i ne postoje, ili ako su izvučene iz telefona da se vršnjacima slali za političku manipulaciju i politički prljavi posao. Ja ono što mogu da kažem na kraju, to je da se ja neću ograditi od politike Dragana Markovića, jer iskreno verujem da je naša partija na jednom pravom putu i ja sam bila prisutna na mnogim zvaničnim večerima, poslovnim ručkovima, putovanjima. Ja sam direktan svedok mnogih stvari koje su se dešavale u Jagodini. Ja da sam ikada posumnjala da neko maloletno lice trpi, da doživljava nešto, bilo šta što bi meni bilo sumnjivo, ja bi prva reagovala. A tebi je to i posao? Jeste, to je moja i obaveza i posao i ja bi to umela da prepoznam i ja bi reagovala. Da je neka žena doživjela u Jagodini od strane Dragana Markovića Palme i ostalih funkcionera Jedinstvene Srbije nešto ružno, da sam primetila ili da mi se požalila, da mi je rekla, ja bi istupila istog trenutka i rekla bi, ljudi, to je tačno, ali to je laž. Znači, sve što je izgovara Marinika Tepić na svojim famoznim ovim konferencijama za štampu, gde nas brutalno napada, gde pokušava da nas kompromituje, to je jedna konstruisana laž koju sam objasnila u kom cilju se koristi. I vi očekujete, dakle, u naredna tri dana da Marinika Tepić istupi i da se oglasi i da kaže izvor konkretne. Pa naravno, ona može jedino da kaže, eto, možda da nije mislila na mene, nego na nekog drugog. Ne može da kaže, ja sam ta osoba koja je na dan izbora otišla u policiju, što je rekla na toj konferenciji za štampu, ja sam ta osoba koja je otišla i prijavila da me neku ucenjuje. Kako se ponaša ta osoba koja je tebe ucenjivala, čiji je to mobilni? Ja tu osobu više nikada nisam videla u Jagodini, mislim da možda i ne živi u Jagodini, da, ne znam ništa. Više ne drži tu školu karate? Ne, ne, pa to je kraj, mislim, to više nikad ne bi, mislim, ona je sebi zatvorila tu neku pedagošku karijeru koja je mogla da... Čim je ocenjivao povjetno dete. Biserka, hvala vam najlepše. Hvala vama. Na kraju moram da kažem i lični utisak cele priče. Pratim političku kampanju i ratove od 1990. godine, dakle 31. godinu. Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Kosovo i Metohija, demonstracije u Srbiji i 96. 97. i 2000. godine i u sve to ono što se dešavalo na ovim prostorima. Ovakvu prljavu kampanju u kojoj su svi navodi lažni, a koje vode čelnici partije Dragana Đilasa, uključujući njega samog, još nisam video. Hvala vam na pažnji.